gledaoci, srdačno vas pozdravljamo, pratite još jedno izdanje Bačkotopolske hronike. Kada uzimanje lekova, koje su nam prepisali lekari, ne pomaže u rešavanju boli, tada posežemo za drugim metodama. Jedan od vrlo poznatih alternativnih metoda širom sveta je akupunktura. Njen izvorni naziv na kineskom u prevodu znači zlatni rudnik. A zašto je to zlatni rudnik? Danas ćemo saznati od moje gošće, doktorice Dušanke Tumbas, akupunkturologa. Dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pre svega, kako bismo razjasnili našim gledalcima, posebno onima koji možda nikad nisu bili u prilici da se podvrgnu ovoj metodi i možda bliže upoznaju o čemu je reč, da kažemo pre svega šta je akupunktura. Akupunktura je starokineska metoda koja datira 5000 godina unazad. Na evropskom tlu je od 1682. godine u Londonu zabeležena prva iskustva iz akupunkture, u Francuskoj 1928. u Srbiji od 1970. godina, ne znam tačno. Ja je radim od 1989. godine, imam već puno iskustva, a to je jedna vrlo praktična, egzaktna metoda koja posle primene ubadanja igle na određene tačke daje i svoje efekte. Zašto ste se odlučili za ovu alternativnu metodu naspram već uobičajene zvanične medicine? Posle fakulteta i 4-godišnjeg iskustva u zvaničnoj medicini sam ostala nekako razočarana da ipak ne uspevam da obezbedim mom pacijentu kompletno zdravo stanje. Mogu samo da mu pripomognem. Meni to nije bilo dovoljno i tražila sam neka nova znanja i nova iskustva da omogućim da čovek opet bude zdrav, zato što smatram da je zdravlje prirodno stanje tela i čoveka i da mu pripada. I otkrila sam metodu učeći kinesku filozofiju, kulturu, istoriju, akupunkturu i shvatila da u suštini ne znamo jednu stvar, a to je da je čovek nerazdvojivi deo prirode i da kao celina tako i funkcioniše kao što svi prirodni zakoni važe od kad zemlja postoji i važiće dokle god postoji. Šta je ono što koristite u vašem radu? Vi ste ovde svakako doneli upravo ta pomagala i možemo našim gledalcima samo da otklonim strah od akupunkture. Možemo našim gledalcima usput da pokažemo, ali izvolite, kažete. U akupunkturi se koristi igla, evo ja ću je pokazati. Ovo je jedno pakovanje igala. Svaki pacijent kad dođe na terapiju će dobiti nove igle, pred njim se otvaraju, znači bilo kakva mogućnost o prenosu nekih infekcija, virusa o kojima najviše vodimo računa ne postoji. Koristi se igla i mogu da pokažem koliko je igla savitljiva, znači izuzetno je tanka i meka, znači od igle se ne bojimo. Kada prolazi kroz kožu, pacijent je ne oseti, zato što akupunkturna tačka je mesto na koži gde je najviše smanjen otpor kože. Igla jako lako ulazi, pogotovo ako je akupunkturolog vešt i zna da je plasira. Ono što pacijent oseti je fenomen igle, koju Kinezi zovu tai chi, a to znači da smo mi pokrenuli energiju koja je skladištena u tom delu tela gde smo plasirali iglu i dotakli nervne završetke. Najsličniji osjećaj je kao kad lupite lakat pa kad vas prođe struja pa se uhvatite za lakat. Nije toliko intenzivan, ali je najsličniji. Znači, akupunktura ne boli i igle se ne treba plašiti. Da bi potpomogli određena stanja, nekada na iglu stavljamo moksu, ovo je posebna trava, iseca se mali komadić, stavi se na dršku od igle i zapali. Možda deluje neobično, ali mnogim našim delovima tela treba vratiti i dodati toplotu i kada to uradimo, preko igle se prenosi duboko u telo toplota. To svi znaju koji imaju reumatske bolove, žene koje imaju bolne menstruacije, učestalo mokrenje, pečenje, da će tu grejanje toplota kod muškaraca upala prostate prijati. To i oni rade, ali greju velike površine i taj efekat je uvek mnogo manji nego kada je on usmeren precizno i pravilno tamo gde ga organizam treba.
I još jedna metoda koju koriste Indijanci, znači jedno je s istoka zemlje, drugo je sa zapada. Ovo je kupica koja se isto tako zapali, a sav dim stavlja se na akupunkturnu tačku, dim se prenosi preko akupunkturne tačke u dubinu tela i izvlači upalne procese, ostatke i ono što telu nije potrebno, a daje toplotu. I ja mogu da kažem da jedna ovakva terapija sa ovim travkama i iglom može da zameni i 10 masaža i 10 nekih drugih vrsta pokušaja da se otkloni upala na kičmi, upala nerva, na bešici ili već koji god problem da rešavamo. Pre nego što se osvrnemo na sam tretman, svakako moramo da spomenemo na koji način dolazi do pregleda. Znači, kad se vama bolesni pacijent javi, šta je ono što vi prvo radite? Prednost akupunktura je upravo ta što mi posmatramo prvo čoveka kao jednu celinu. Znači, celo telo je povezano i ne odvajamo niti oko, niti uho, niti bilo koji deo tela od ostalog. Sve se slika na uhu, na ušnoj školjci i ja mogu preko ušne školjke da za bukvalno 3 minuta ustanovim šta se sa čovekom dešava. Nekada to ispadne malo i neobično, kad ja ispipam tačke, pacijent kuka gde ga boli i ja kažem vi imate to i to. I onda usledi pitanje, pa kako ste znali? Znači, to je mnogo lakše otkriti. Druga metoda je pipanje pulseva preko ruku, gde se isto pokazuju svi organi, gde možemo otkriti da li je želudac, da li je crevo, da li je jetra, da li je žučna kesa, bubreg, i preko dlanova, preko stopala i svih 365 akupunkturnih tačaka na telu. Jer ja već pregledom preko uha znam o čemu se radi i pipam direktno konkretne tačke i onda tačno znam o čemu se radi, pošto neki problem može biti u pojačanju, može biti u oslabljenju. To je sad već malo dubina akupunkture, nećemo odvlačiti temu. Tako da su to metode koje vam brzo dozvole da vi znate šta se sa telom dešava i normalno da imate odmah put kuda da delujete. I nakon ovog pregleda svakako zakazujete tretman. Kako jedan tretman izgleda? Pacijent posle pregleda dobija po dogovoru, je li tako, akupunkturne igle, ja ih neću nikom staviti na silu, samo kada prihvate. Čak i dečica kod noćnog mokrenja prihvataju. Možda prvi put bez suza, a drugi put sa suzama, jer onda znaju već šta ih čeka, ali samo strah od igle, ništa drugo. Igle se postavljaju u kratkom vremenskom roku, možda minut, 2. To sve traje od glave do pete, zato što tačke na potkolenici se stavljaju i za glavobolju, i za želudac, i kod pete zbog zuba i tako dalje. Koristi se 10 do 15 igala, zavisi koliko je problem ozbiljan, koliko je dugo trajao i koliko je organa već upalo u problem. Nekada bude samo jedan organ, a nekada se već prenelo da je i jetra, i bubreg, i debelo crevo i onda mora doći nešto malo više tačaka. Retko kad više od 17-18 igala da koristim. I kažem, to je onda znači od glave pa do pete raspoređeno. Pacijent je obučen, posle toga se pokrije, nekada koristim elektrostimulaciju, male štipaljkice na igle, pa sa strujnim talasima fino podstičemo tu terapiju, vrlo su prijatni. Ili koristimo, znači, kupice ili moksu, ili ne koristim ništa od toga ako je stanje takvo da ne zahteva taj tip dodatka. Koliko pacijent leži sa iglama? 10 minuta je dovoljno da energija i taj efekat igala nastupi i da bi on bio dovoljno intenzivan, pacijenti leže 3 puta po 10 minuta, znači 30 minuta, pola sata. Za to vreme mnogi spavaju, maštaju, počnu da se smeju, pa im ne bude jasno šta se s njima sad dešava kad su raspoloženi, smeju se, a onda im ja posle kažem pa sad ste se navukli na igle. Ako ništa drugo, isključe se od svih briga koje nas inače okružuju u svetu. Da, i osete efekat igala. To je to. A koliko treba često ponavljati tretmane? Uglavnom se kod hroničnih stanja, znači bolesti i problema koji traju dugo, mesecima i godinama, terapije rade 3 puta nedeljno, a kod stanja koja su nastala sveže se rade svaki dan, što je interesantno, je li?
i ponavljaju se od 5, 10, 15, u sterilitetu se radi najveći broj terapija, kada lečimo sterilitet bračni, pa se u svakom menstruacionom ciklusu radi po 10, a 3 cikli su zastupljena, znači 30 terapija. Ovde ste nam već otkrili neke od bolesti koje se mogu izlečiti akupunkturom. Široka je zaista lepeza. Koje biste možda još ovako bolesti koje su možda najtipičnije u današnje vreme i zbog kojih vam se pacijenti obraćaju, a koje se upravo mogu akupunkturom izlečiti? Pa kao prvo su bolna stanja. Znači, svi znaju već do sada iz medija i iz informisanja da akupunktura kupira bol, znači utiče na bol. Pošto se posle ubadanja igle luči jedan unutrašnji morfin. Svi znamo da se u najtežim bolnim stanjima daje morfijum, i taj morfin, koga zovemo endomorfin, zato što je iznutra, deluje čak 300 puta jače od morfina koji ste dobili injekcijom. Znači da je ubadanje igala vrlo efikasno protiv bola i prvo su bolna stanja ta koja će dovesti čoveka na terapiju akupunkturom. To su bolne, naravno, glavobolje, bolni sinusi, bolna vratna kičma, bolna ramena, ukočene šake, bolna lumbalna krsna kičma, išijalgije, poznati išijas, reumatski bolovi. To su prvo koštano-zglobni sistem, o tome se najviše, zna. Sad se paleta bolesti proširuje, ja radim već 22 godine i moji pacijenti znaju na šta sve utiče terapija, čak i ako lečimo bol, da je njima rešen krvni pritisak, da je pao šećer na normalu, da im je varenje popravljeno, da bolje dišu, da imaju više energije, da se penju na 3. sprat bez zadihanosti, imaju vazduha i tako dalje. Tako da se pričom ljudi koji su iskusili i mojom pričom, već dugogodišnjom u edukaciji, ljudi javljaju i zbog alergija, bronhijalnih astmi i kod odraslih i kod dece. Decu radim sa magnetićima, znači nije bolna terapija, efekti su lepi. Kod svih psihosomatskih tegoba, mi smo danas baš u toj eri gde je psihosomatika najprisutnija. Šta to znači? Mi doživljavamo određene probleme preko nervnog sistema, a oni se manifestuju na našim organima. Pa je želudac zgrčen, pa ne luči dovoljno sokova, pa ne vari dobro, pa imamo bolove, više kiseline, nadutost, žučna kesa ne radi, 12-palačno crevo, umorili smo, iscrpeli jetru, pa simptomi umorne jetre, ne vidimo dobro, mamurni smo, jedva se dižemo iz kreveta. Znači, puno toga, a ono što je danas isto jako bitno, to su poremećaji štitne žlezde, da li hiper ili hipofunkcije, svejedno, isto posledica današnjeg ritma života i unosa hormona. Ginekološki poremećaj, ciste na jajnicima, bolne menstruacije, poremećaj menstruacije, upale prostate i sterilitet kao sveukupno vezano za urogenitalni trakt. Međutim, ne moramo čekati da bolest nastupi. Mi svakako možemo uraditi mnogo toga i na preventivi, a tu svakako značajnu ulogu ima i akupunktura. To bi bilo prelepo kada bi shvatili da nam jedna ovakva metoda nudi u stvari održavanje zdravlja, čuvanje. Sve što pokupimo tokom nedelje ili tokom meseca, što sam rekla, znači opterećenje nervnog sistema, vegetativnog i što se već prebacuje preko hormona na naše organe, mi bi mogli jedan puta mesečno sa 2 terapije otkloniti. Vratiti se opet u jedno stabilno stanje, podstaći nervni sistem na novu aktivnost, balansirati hormone i samim tim sačuvati imunni sistem. Kad je imunni sistem stabilan, sve dugogodišnje, hronične i najteže bolesti otpadaju. Znači, mi tada brinemo o svom zdravlju na pravi način. To je ta prava preventiva. Jednom u mesec dana na 2 terapije. Onda smo mi čuvari, a onda se osjećamo dobro i onda mislim da nam i život izgleda mnogo drugačije. Da li možda postoje neki rizici od primene akupunkture? U pravom smislu ne, jer uopšte u medicini i u akupunkturi je princip ne povrediti uvek primaran. Znači,
ne sme se staviti igla na oštećenu, povređenu kožu, na ranu, to bi jako bolelo. Može da se desi da posle ubadanja, odnosno izvlačenja igle, pošto je ona kupastog oblika i ona razmiče tkivo i igla prolazi i kroz kapilare, da pri vađenju igle na mestu gde je bila igla se ne zatvori kapilar i da izađe kap krvi, pa se to posle vidi kao modrica, bude malo plavo pa žuto i tako promeni sve boje, ali to je samo kap krvi koja je procurila, to nije nikakva povreda, niti je to bolno, ali može biti vidno. Najčešće je to kod pacijenata koji imaju određeni problem sa jetrom i manju količinu C vitamina koji diktira elastičnost kapilara i faktora koagulacije iz jetre. Tako da to meni skrene pažnju da ja popravim to stanje. Inače, ništa drugo, ako se desi da se neko pomeri sa iglom, videli ste koliko je tanka, čak i da se iskrivi za 90 stepeni, ja ću uspeti određenim pokretima da je oslobodim, da je lepo izvučem, da ne boli. Nikada se nije desilo da se igla slomila u telu i mislim da mi se neće desiti. Tako da nekih posebnih fenomena nema, eventualno može pacijent da se uplaši i da kaže joj ja se znojim ili ne znam pašće u nesvest, ja kažem pa dobro na krevetu ste, nije problem i da malo kroz šalu razbijemo taj strah, a to je samo strah u stvari od primene igle i ostalo drugo stvarno ne postoji. Rekli ste dakle da se pacijenti uglavnom boje tog bola koji prouzrokuje igla, bili su prilici da vide kako izgleda igla, možda ćemo ovako za kraj emisije još jednom pokazati, ali osvrnimo se svakako i na to šta je ono što osjećaju pacijenti i šta se u stvari nakon ovakvog ubadanja dešava u telu pacijenta. Kao prvo, u prvom momentu pacijent će osetiti određeno opuštanje, zato što uvek koristite u terapiji tačke koje prouzrokuju relaksaciju. I to je jako prijatan moment, zato kažem da mnogi spavaju kada dobiju terapiju i zato i radim na krevetima, a ne na stolici, da bi ljudi mogli da se opuste. Posle toga se oseti određeno kao strujanje, kao neki talasi da prolaze prijatni kroz telo. Neka mesta mogu da budu bolna, neću da skrivam i te momente. Znači, gde postoji zastoj, naboj i cirkulacije, može da se u početku, u prvih 10 minuta javi upravo bol. I onda da polako nestaje i upravo to nestajanje bola je pokazatelj da je efekat se desio. Ono što se laboratorijski može dokazati kada ubodemo akupunkturnu iglu, vađenjem krvi, da se u krvi povećavaju nivoji 17 hemijskih faktora. Što znači da igla izaziva naše telo da izluči samo svoje lekove. I ja kažem da je telo najbolja apoteka. Izlučit će upravo ono što mu fali, u onoj količini u kojoj mu treba i u vreme kad to bude trebalo. A igla samo podstiče telo da to uradi. Ja verujem da smo ovako našim gledalcima otkrili zašto je akupunktura ili kako je nazivaju zlatni rudnik, zašto je dobila ovaj naziv. Nadam se da će biti sve više pacijenata, s obzirom da je ovo sad već zakonom regulisana, zaista alternativna metoda pri lečenju mnogih bolesti koje ste i vi spomenuli. Nadamo se da će zaista sve više pacijenata da se opredele kako za preventivu, pa tako i za lečenje upravo akupunkturom. Još ovako za kraj jednom da pokažemo, dakle, iglu, da možda ovako vizualno pokušamo otkloniti strah. Znači, ovo su sad već igle. 3. Vidite koliko su tanke da sam 3 izvadila jer je teško odvojiti samo jednu iglu. Ovo je samo drška koja služi meni, odnosno terapeutu, ne samo meni, da bi mogla između prstiju da je čvrsto držim. A donji deo igle je taj koji je izuzetno tanak, a vrh igle je kupast, znači on ne seče, on razmiče samo tkivo, zato je mnogo manje bolna, evo vidite koliko sam je iskrivila, a isto tako jednim potezom mogu da je ispravim. Ako smo nekoga zainteresovali, da vas mogu pronaći?
Moja ordinacija se nalazi u Subotici, u ulici Matije Korvina, broj 15. To je pored hotela Galerija koji je nov u Subotici, a inače ulica se zvala Engelsova i najpopularnija je kao ulica kafića. Kako se zove vaša ordinacija? Ordinacija se zove Akumed, ime znači akupunktura i medicina. Ja vam želim puno uspeha i u daljem radu i zahvaljujem vam se na ovim informacijama. Hvala puno.